Pozdrav, dragi moji, Dragana je ovde. Ako ste kliknuli na ovaj video, to nije slučajno. I prvo što želim da vam kažem je da mi je žao zbog toga što prolazite. Svi smo to prošli barem jednom u životu i znam koliko je teško. I skoro da ne mogu da se odlučim šta je teže. Da li mlade veze koje su se raspale pre nego što ste otkrili nešto ružno o partneru, pa ga zbog toga idealizujete, a svi imaju nešto ružno u sebi, ali kao što kažem, samo niste otkrili na vreme. Ili starije veze u koje je dosta uloženo. U prvom slučaju možete da idealizujete osobu za uvek, očito. A u drugom slučaju imate dosta toga da razrešite. I problem je u tome što je u tu stvar uloženo dosta vremena i svega što ide uz njega. I onda je vrlo komplikovano za razrešiti. Međutim, ponekad partneri odu i neće da se vrate i zato snimamo ovaj video, da bolje razumemo šta se tu dogodilo, šta se događa u nama, a naše razumevanje onda daj Bože vodi do razrešenja ili barem olakšanja. Kod ljudi se razlikuju razlozi zašto pate za nekime. Neko pati zato što je imao velike planove sa tom osobom, neko zato što je prvi put dobio nešto što mu treba od te osobe, neko zato što se osjeća krivim pa ne može sebi da oprosti, tako da je i to otežavajuća okolnost. I za svaki od ovih razloga bi trebalo snimiti poseban video. Ali hajde da sada napravimo jedan sveobuhvatan, pa eto, možda nekom pomogne. Ja lično mislim da kod svih koji ostanu vezani za nekoga, da je u pitanju nekoliko faktora, a kod mnogih su oni isprepleteni, iskombinovani. E sada, ja ću ovdje obuhvatiti neke od njih, ali veoma smo kompleksni, različite stvari nam slome i verovatno neće baš svi pronaći svoj odgovor u ovom videu. Razgovor sa terapeutom je zauvek najbolja opcija, moram to da vam kažem. Ali ja ću se potruditi da vam ponudim neke univerzalne opcije kao i rješenja za iste. I nadam se da će bar neki procenat vas doživjeti onaj aha moment i olakšanje nakon ovog videa. A ako se to dogodi, molim vas pritisnite like na video i subscribeujte kanal ako vam se ovo što radim čini korisnim. No, prvi razlog zašto i dalje patimo za nekim bi bili planovi sa tom osobom. Zvuči grozno teško za odustajanje od njih. Kao što je teško odustati od bilo čega u šta smo se ulagali, zato što smo se nadali da će nam se to na kraju isplatiti na neki način. Međutim, svi znamo da ljudi često moraju da odustaju od svojih poslova, domova, zemalja u kojima žive, pa i ljudi. U ovom slučaju, to da teško odustajete od nekoga ili nečega može biti stvar karaktera. Naprimjer, neko nije navikao da gubi, pa ovo doživljava kao gubitak. A možda ste vi karakterno neko ko ne ume da odustaje, a ovaj put ste primorani. A može biti i stvar realnog ulaganja, da ste toliko ulagali u to da vam se sada to ne napušta. Možda ste svoju budućnost zamislili sa tom osobom i nikada niste sebi ni dozvolili drugačiju perspektivu. A u tom slučaju vaše rješenje leži u razmišljanju o drugačijoj perspektivi. Da ne bih pročešljavala svaku opciju ponaosob, pošto je svako iskustvo jedinstveno i kao što rekao dolazi iz različitih izvora, predložit ću vam odmah šta biste mogli da uradite ako je ovo vaš problem. Da pogledate realnije i objektivnije šta se to nalazi ispred vas. Postoji šansa da zato što se plašite šta ćete ugledati ispred sebe, da zato i ne idete tamo. Zapravo, vaš mozak odbija da ide tamo zato što mu se čini kao veoma nepoznata i samim tim strašna teritorija. Naš mozak ne voli nepoznato. Ali ako biste dozvolili, to jest primorali sebe na gledanje, verujem da biste otkrili da tamo nije tako opasno i mračno kako se vama ovog momenta čini. Jeste neprijatno, nećemo se lagati, ali se da preživeti. Šta god da nam nosi budućnost, većina ljudi se od toga oporavi, a nemali broj njih kroz godine bude još i bolje. Ljude brine budućnost zato što deluje konfuzno i nesređeno, a siguran sam da je svima poznato da se konfuzija rešava planiranjem. Nas ne brine toliko nedostatak te osobe, koliko haos koji se nalazi ispred nas i koji je potrebno urediti. Ako je ovo vaš problem i ako sebi dozvolite i odvojite jedan dan da promislite o svakoj stvari koja vas čeka u budućnosti, od emocija pa preko praktičnih stvari, i ako zapišete sebi stvari koje su vam ostale nesređene,
i nemate još neko rješenje za njih, osjetit ćete ogromno olakšanje. Zato što ste uspostavili neki red u svome životu i zato što vam budućnost ne deluje više tako opasno i nepoznato. A mozak voli predvidivost. Dokaz je ta tolika vezano za osobu koja vam možda i nije toliko potrebna. Koliko vam trebaju stvari na koje možete da računate, to je dokaz. Zato sedite, razmislite o svakom segmentu ponaosob i isplanirajte kako će on izgledati. A ovo što još uvek ne možete da isplanirate, zapišite. Zapišite nekoliko solucija i vidjet ćete koliko ćete se bolje osjećati. To vam je kao da ste izgradili neku svoju sigurnost. Ako se dogodi A, ja ću uraditi B. A morate priznati da to deluje dosta utešno. Drugi faktor je taj da nam je ta osoba pružala nešto unikatno. Za šta mislimo da nam jako treba? I ovdje ćemo se podeliti na dve struje. Ako je u pitanju nešto što suštinski osjećamo da nam treba, ne bi bilo loše proveriti da nije u pitanju nešto što je vezano za prvi model ljubavi koji smo zapamtili u detinjstvu. Zato što se bolje razumemo kroz primjere, pretpostavit ćemo da ste, na primjer, imali hladnu i zatvorenu majku. Te može biti u pitanju da ste pronašli sličnu osobu u njoj i da proživljavate svoje detinjstvo. Ili obrnuto, utehu za nešto što vas je bolelo. Druga opcija je da nam je ta osoba pružala nešto što nismo imali od drugih ljudi. Naprimjer, novac, priznanja, seks kakav želimo, podršku, ispunjavala nam fetiše itd. Pa nam se sada ne odriče od toga. Kada je ovaj razlog u pitanju, potrebno je očito razmisliti gdje možemo na drugim mjestima da dobijemo to što nam toliko treba. Verovatno, nažalost, nikada niste tako razmišljali, ali kada biste dijagnostikovali šta ste vi to dobijali od te osobe i priznali sebi da vam je to bilo toliko prijatno i zašto, znali biste da toga ima i u drugim ljudima. Bez obzira što ste vi sada pomislili, ne, ovo je bilo jedinstveno, nećemo se lagati, ali nije bilo. Ne postoje stotine tipova i kombinacija ponašanja. Pre bih rekla desetine, ali nisu tako unikatne. I obično dolaze u sličnim konstelacijama. S tim da biste u nekome drugome, sličnome, mogli da dobijete još i više. Ali vi to ne verujete, zato što nikako da dignete glavu od ove osobe i pogledate šta se još drugo nudi. Ali ono što bih ja voljela da uzmete ovdje u obzir je opcija da pokušate neke od ovih stvari da date sami sebi. Naravno, koje možete. Da ne biste ulazili više u zavisničke odnose, oko stvari oko kojih ne morate. I da dobro proanalizirate zašto vam je nešto toliko potrebno i da li vam je u pitanju samo navika ili tako nešto. Ovo se očito isto radi bolje uz pomoć stručnog lica koja će vam pomoći da razumete sebe, a druga priča. Treći razlog je vrtenje u začaranom krugu. U kome mislimo da smo mi mogli da uradimo nešto i da u tom slučaju ne bi došlo do raspada veze. Međutim, ako moram da delim na neke procente, onda bih rekla da u 80%, ako ne i 90% slučajeva, nismo mogli da uradimo ništa, a u 20% jesmo. Pa bih volela da prođemo kroz obe opcije. U prvom slučaju, ako vi niste mogli da uradite ništa i osoba je otišla iz nekih svojih razloga koji imaju veze sa nečim opipljivim ili karakternim, vam preporučujem da razmislite veoma pažljivo kako bi vam izgledao život sa tom osobom. Mislim, kako bi vam izgledao život sa time nečime što jeste deo te osobe i što neće otići iz nje i iz vaše veze, koliko god da ima drugih divnih elemenata u njoj. Recimo da se zaljubila u nekoga drugoga, ili da je gej, ili da se odselila i nije vas povela sa sobom. Znači, proglasila je da ju vi više ne trebate. Umjesto da se pitate kako to da rešite, radije se pitajte kako bi vam izgledao život sa nekime kome više ne trebate. Znam da je bolno, ali je bolno samo ako polazite iz sopstvenog ega. Ako polazite iz racija i zaista odlučite u svrhu izlečenja, da zamislite da svaki dan sedite, zovete, molite, pokušavate da odobrovoljite, da nagovorite i udovoljite nekome kome više ne trebate, nije isključeno da ćete progledati. To jest da će vas realnost te opcije otrezniti.
Tako da ne bojte se ovoga gledanja u dubinu, zato što se radi o rehabilitaciji. Većina lečenja je bolna i neprijatna, ali neophodna da se oporavimo, zar ne? Druga varijanta je da ste mogli da uradite još nešto, ali ste recimo zakasnili. I pretpostavit ćemo da je bilo potrebno da prilagodite sebe toj osobi. Pitanje je da li se ovo može. Zato što mi jesmo ono što jesmo i malo ko se menja zbog drugih. Jer je menjanje zbog drugih potpuno odricanje od svoga karaktera. Ovakva promjena je izluđujuće bolna. I primjera radi ću vam reći da ste, na primjer, spram sebe imali osobu koja želi slobodu, a vi želite da budete prisni, bliski, povezani itd. I zamislite sada da ste se prilagodili. Koliko bi vam vremena trebalo da se naviknete na to da nikada nećete dobiti sigurnost, bliskost, pripadanje i takve stvari? Da, moguće je, ali je emocionalno veoma teško. Te bi bilo dobro razmisliti o svakoj opciji na ovakav način. E sada, pošto ovo slušaju ljudi koji su zabrljali oko svojih partnera, mogu vam reći da je ovo dobra prilika da ili promenite nešto, ili da dobro razmislite da li ste zaista vi zabrljali ili su vas ubedili da jeste. Obe opcije su u igri. Ako znate pouzdano da jeste, gledajte da to promenite zarad budućih vaših odnosa. I da se pomirite sa time da ste ovaj put otišli predaleko. Tužno je, ali se bespovratne greške povremeno dešavaju. Ono što vam u ovom slučaju može doneti olakšanje, ne volim što ovo kažem, ali ja sam na vašoj strani, je da pričate sebi priče kako je ipak kriva ta osoba zato što je ona prouzrokovala vaše određeno ponašanje. Ovo je za one koji se ipak malo plaše da gledaju u sebe. Ali i činjenica da ako se potrudite da promenite to nešto, to će promeniti vas. A onda ko zna, ako je to jedina stvar koja vas je razdvojila, možda negde u budućnosti. Ali isto tako je moguće da vas više neće privlačiti taj tip ljudi zato što ste se vi promenili. Ja navijam za ovo drugo, da stanete iza svojih grešaka, nađite im uzrok i da se suočite sa njima, jer bi one mogle kontinuirano da vas koštaju na isti način u budućnosti. Ali ako je u optici i druga opcija, da vas je osoba samo ubedila da ste vi zabrljali, e to je već drugi par rukava. Pojednostavljeno rečeno, patite za prevrtljivom i lažljivom osobom. Pa je dobro pitanje da li želite takvu osobu kraj sebe, koju ćete očito vi za sve uvek biti krivi. Kao i sve drugo u ovom videu, sve je kompleksno i može da se grana u 100 pravaca, ali da vam odmah kažem da postoje načini da se utvrdi da li vas je osoba izvrtela, kao što kažem, da se osjećate krivima ili ste zaista krivi. Ali bi, ako je ovo vaš problem, ogromno olakšanje donelo razumevanje šta se tu dogodilo i možda utvrđivanje da imate ispred sebe osobu dovoljno prevrtljivu da vas ostavi da do kraja života osjećate krivicu da bi se ona izvukla. Vredi razmisliti o ovome. Četvrto je da ne možete da se pomirite sa time da vam je uskraćena nečija ljubav. I ovdje je korisno da razmišljate šta se nalazi iza ovoga. Ali ja najviše sumnjam na vašu malenu, slatku razmaženost. I gledajte, daj Bože da je to u pitanju, zato što to znači da je sva snaga i rješenje u vašim rukama. Vidite, uvijek je moguće da su vas roditelji podizali tako da vi sve možete da imate, pa čak i nečiju ljubav ako je vi želite. I da vi niste naviknuti da nešto ne može. Tako da bi vaše rješenje ležalo u tome da proradite ovo malo. Znam da je prijatna navika da uvek sve dobijate i pravo da vam kažem, ako imate priliku i način, nemojte se ni odricati, super, dobit ćete više. Ali je važno da vas ne devastira kada nešto ne dobijete i da ne pravite od toga instituciju. To je samo nešto što ne možete, a to ne znači da je značajno, važno ili vama potrebno. Hoću reći, ovdje vas možda više muči vaša navika i karakter nego uskraćivanje nečije ljubavi. A to će vam pogotovo biti jasno ako proanalizirate tu ljubav i njen kvalitet. Ovo su, kao što sam rekla, neke od univerzalnih solucija, ali ja vam najtoplije preporučujem da iskombinujete neke od njih. Zato što je retko u pitanju samo jedan razlog. Obično je u pitanju, pa, splet njih, tako da kažem.
Ali presek svega je da razilazak od nekoga možete komotno da tumačite kao poziv svoje sudbine koja vas zove da odrastete. Svaki od ovih razloga zašto nekoga ne možete da pustite iz svoga života je povezan na neki način sa slabijom i nezrelijom verzijom vas. I svaki od ovih razloga se prevazilazi sa zrevanjem, prihvatanjem nekih činjenica i karakternim napretkom. Tako da što se mene tiče, otkriti svoj razlog, proraditi ga i promeniti nešto zato što smo bolje razumeli materiju i odlučili da se menjamo, to je izuzetna prilika za sopstveni rast i razvoj. I tako je treba doživljavati, a ne kao nepopravljivu tragediju. Pobediti sebe, naći način da prihvatimo nešto toliko teško i izgraditi svoj život iz početka je veličanstven, izuzetan rad na svome karakteru, na samopouzdanju i samopoštovanju. I gledajte ga tako i shvatite ga kao priliku za bolji život, a ne kraj vašeg života. Što bi Duško Radović rekao, na kraju svih krajeva je jedan novi početak. U svakom slučaju, ne treba da vas čudi što nekim ljudima nakon ovakvih ogromnih krahova život postane neuporedivo bolji. Zato što oni nakon što izaberu rast iz ovoga, umjesto valjanje u toj tragediji, oni postanu bolja, mudrija i jača verzija sebe. A takve verzije traže i biraju za sebe sve bolje i bolje stvari koje onda ostaju za uvek u njihovim životima. Eto, nadam se da sam pomogla.